Zvao sam te misleći da ćete naći u Beogradu da trenirate, s obzirom na to da sam čuo da slede neki turniri. Međutim, ti si mi rekao da nisi u Srbiji. Gde si? Ja sam u Bukureštu u Rumuniji na pripremama reprezentacije. Od pre mesec dana sam postao trener svih selekcija reprezentacije Rumunije i koordinator. Tako da radim sa njima, pripremamo se za svetsko prvenstvo koje je od 21. do 26. u Belgiji. Žene su se plasirale na svetsko prvenstvo, tako da radim trenutno sa njima. I to je to jedna novina. Eto, da li je to 3-3 ili je ona reprezentacija? Ne, ne, u pitanju je 3-3. 3-3. Ja sam čuo da imaš zamenu, da će Dika valjda biti umesto tebe. Jeste, jeste. Pa ja sam i rekao da je ovaj Dimitrije sa nama. Evo sad će nastupati za naš tim i da kažem debitovati ove godine. Imamo subota i nedelja u Čačku turnir, jedan izuzetno jak turnir. Biće, ja mislim, možda 16 ili 20 ekipa će biti, nisam sad tačno siguran. Igraće se dva dana, pobjednik dobija slot za challenger u Hrvatskoj, tako da sve ekipe koje imamo, da kažem, u Srbiji i tu su par ekipa iz inostranstva, su tu. Momci se spremaju jako, u kontaktu smo, svaki dan se čujemo, rade dobro, tako da očekujem da će pružiti jednu dobru igru, pa ćemo videti kako će se odvijati turnir. Posle toga, sledeći vikend, 25. idemo u Budimpeštu, igra se njihovo prvenstvo, kvalifikacioni turnir, i ukoliko uspemo da se kvalifikujemo, odmah 26. sutradan se igra finalni turnir u isto Budimpešti za prvaka Mađarske i za mesto na Masters turniru. Dakle, kad bi se ti priključio, odnosno kad bi se vratio u Srbiju? Ja se vraćam 27. odmah posle svetskog prvenstva i tu sam do daljnjeg. Ja bi se zahvalio sa igračima na razumevanju i na svemu. Mi kombinujemo s obzirom na novo nastalu ovu situaciju i moje obaveze. Takođe, ljudi iz Rumunske federacije isto imaju razumevanja, znaju da sam još uvek aktivan igrač, tako da se uklapamo. Dosta toga i online radimo i dosta toga. Uglavnom sam više u Srbiji i ovde dođem pred ovakve najbitniji turnir, svetsko prvenstvo je u pitanju. Sad sam trenutno tu, moram da budem prisutan da to sve složim i pripremim kako treba, da probamo da ostvarimo jedan uspjeh tamo. To je svetsko prvenstvo za reprezentacije, je li tako? Tako je, svetsko prvenstvo. I kad reče da je to? Od 21. do 26. juna. Juna ili jula? Juna. Juna. Znači, kraj meseca si u Srbiji. Jeste, jeste. Kaži mi sad, znači, Gagi, Dule, Sale i Dika. Tako je. I kad reče da je Čačak? Čačak je subota i nedelja. Sad? Da, sad subota i nedelja. Porodica, deca su u Beogradu? Sve kako treba, sve dobro, tu smo zajedno, sve super. A, bravo, super. Raške navijamo sad i za Rumuniju, samo napred. Hvala. Da će Bog da bude sve kako treba, mislim, ljudi žele da napreduju, ulažu mnogo, žele da vide svoju neku šansu u ovom novom sportu, s obzirom da ide, da kažem, u 5-5 košarci i nemaju neke velike uspehe na reprezentativnom nivou, tako da im je ovo jedna šansa i ja volim tako izazove i drago mi je da su me kontaktirali, da smo počeli da radimo i sve kako treba ide, tako da bit će to sigurno bolje nego što je bilo. Dakle, Lazar Rašić, selektor, trener reprezentacije Rumunije 3-3 na svetskom prvenstvu. Je li tako? Trenutno ženski, ali radim i sa muškarcima i
do 23 godine i muškarci i žene i do 19, znači imamo ovde mnogo selekcija. Mi smo u jednom olimpijskom kompleksu smešteni i svi uslovi su na izuzetnom nivou i on radi se od ujutru do uveče sa svim selekcijama, tako da... Vežbaš rumunski? Ne znam. Raške, srećno, sve najbolje, pa se čujemo. Živjeli, pozdrav!